Pa se završilo na svim mogućim naslednim stranama sa izmišljotinama i kojekakvim lažima. Istina je da smo od Ekija napravili zaista korak napred i to je zaista bila sjajna saradnja. Ne. On je isključivo išao sa mnom na odmor kao moj prijatelj. Da li pravi prijatelje možeš ovako da ne brojiš ili ovako? Što se mene tiče, ovako i presrećna sam. Pa, ja sam svesna da ću ja teško naći ljubav. Istina je da su me povezivali sa mnogim muškarcima i volim ja i da se okrenem ako vidim lepo muško i da pogledam, pobogu, nisam slepa. Da, a koliko si puta u životu volela do bola? Ao, jednom. Jednom? On je bio jagnje u kući. Pa to? I on je jednostavno bio isključivo topao, nežan suprug, divan otac, pravi prijatelj. Ja samo najljepše mogu da vam govorim o njemu.